Pozdrav ljudi, moje ime je Fiko i dobrodošli u moj novi video. Kao što znate, danas sam vam pripremio jedan specijalni video, kao što je to inače. Dennis! Hello. Hello. Jesi ti već odjavio? Da, nisam ništa najavio, osim da sam rekao da sam ja Fiko, a sa mnom je danas Dennis, tako da... Evo ga, ja sam Dennis, pretplatite se svakako na moj kanal, link će biti u opisu ispod videa, ali ajmo se mi baciti na ono najbitnije. Kao što ste svi vidjeli u naslovu videa, ja sam... Došla je poruka. Ne, nego me neko zove. Telefonski razgovor završen. Ajmo dalje. Znači, kao što ste mogli vidjeti u mom prošlom videu, bio sam u Austriji zato jer ste me vi poslali u brda i planine i šumu. Bio sam u najljepšem hotelu Austrije, bilo je lijepo, papao sam svašta nešto fino. Vidim da vam se video jako sviđa. I zato me svakako zapratite na Instagram profilu. Na Instagram profilu, jer uskoro ćete me opet moći poslati nekamo bilo kamo, ali ajmo se mi sad vratiti na hranu. E, svakako se pretplatite na Denisov kanal. To se podrazumijeva, to ne naravno. I zapratite ga i na njegovom Instagram profilu, a prije nego što krenemo, samo malo. Ovo je falilo. Okej, ludiranje. Prije nego što se baci. Ovo je bilo tužno. Ludiranje. Ajde. Ja vjerujem da vam je ovo svima falilo, ali pazite sada, video tek počinje i zabava tek počinje. Imam dva iznenađenja za vas. Dva iznenađenja za vas. Ono kad ne znamo brojati. Jedan, dva. Prvo iznenađenje je, zapravo to iznenađenje je za mene. 15.000 lajkova na ovaj video i onda netko od vas osvaja Hitman igricu. Kao što možete vidjeti, nova, neraspakirana, nova Hitman igrica. Zašto ju meni nisi dao? Ja volim Zato jer će mi neko drugi dobiti. Okej. Znači, 15.000 lajkova, napišite komentar zašto baš vi trebate osvojiti ovu igricu i naravno zapratite Denisa i mene i... Skoro sam bacio. I to je to. Igricu ćemo staviti ovdje da bude na sigurnom i mi se bacamo na isprobavanje slatkiša iz Austrije. Znači, kad sam bio u Austriji... Kad sam bio u Austriji, kupio sam svašta nešto, vidio sam svakakve neke slatkiće koje nikad nisam do sada probao i rekao sam ja to moram isprobati jer mi se onako utjecaj navažio kad sam vidio to kako lijepo izgleda, to je tako fino savršeno. I još nešto! Sorry, ovo sam trebao reći na početku videa. Idući tjedan, na moj rođendan, u ponedjeljak, 8.7. izlazi moja pjesma i moj spot. Tako je. Sada već svi dobro znaju, na mom Instagramu ste mogli otkriti i ime pjesme i mogli ste čuti kratki snippet iz pjesme, znači znate kako pjesma zvuči, samo malo. Ajmo mi konačno jest. Ajde. Ovo predugo traje. Za početak... Pokvarit ćemo meni dijetu. Da, Denis je na dijeti i ja isto. Nat. Ovo su nekakvi kolači, tako mi je čudno, malo mi je kamera predaleko, ali vi vidite, uglavnom. Ovo su nekakvi kao medenjaci, svine mi cure, sa marelicom. Hoćeš malo približiti kameru? Ajde, pribuci malo. Ajde ti. Evo ja ću. Jel' dobro? Jel' vama dobro? Nadam se da je. Više osjeti miris čokolade nego marelica. Pa to je dobro. To su kao marshmallows. Da, evo vidite kako to izgleda. Kao medenjaci. Znači, to izgleda ovako fino. Evo, sviđa mi se ova tvoja kamera. Ja ću ju ukrast, jer znaš da moja kamera ne! Znaš da moja kamera više ne radi? Znam, čuo sam. I ovo snimamo na Denisovu kameru. I ja se moram pothitno kupiti novu kameru. Sponzor je potencijalni. Ako gledate ovaj video, kupite mi kameru, please. Ajmo mi jesti. Ajde, čim unicorn. Nismo rekli 3-4 njam. Nema veze. Ovo je fino. Nije savršeno. Medenjak, evelated, znači novi level. Jako fino. Jako fino. Ja moram još jedan probat. Ja isto. Da vidim da je stvarno evelated. Elevated, a ne evelated. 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 Hoćemo ocjenjivat? Naravno. Dobra stara vremena. Od 1 do 10. Do 10, ajde. Ovo zaslužuje 8.5, ali jako blizu 9. 6.5, blizu 7. Okej. Ali pojesti još jedan, samo malo, još samo jedan. Ja ne, moram čuvat želudac za ostalo.
Šta je to? Ne znam šta je ovo to. Ovo se zove Das Original Balaške, ne, Blaške Kokoskupel. Kokoskupel. Ja ne znam šta je ovo, ali to izgleda ko kupelj. A šta je kupelj? Kupelj. Ali izgleda fino, jako fino. Ja znam da su moji gledatelji, moje krmače, tako sretni što nas konačno vide zajedno sa hranom u istom videu. Znači, ljudi moji, to vam izgleda ovako, jel vi vidite? Fenomenalno izgleda, jako mi se sviđa tvoja kamera, mislim da ću ju ukrasti. Ovo izgleda jako dobro, pogledajte vi ovo. Ajme, molim te, pomiriši. Čekaj. 3, 4, njam. Malo presuho, ali... Zamislim uz čaj. Ili kavu. Mlijeko. Mlijeko. Idemo po mlijeko. Ne da mi se. Ni meni. Ovo je ovo jako dobro. Njam, ovo je baš vidio. Ovo je savršeno. Ocjena? 9. 8,5, opet, blizu 9. Jesi da popijemo nešto? Jesam. Baš mi se pije, vruće je, ljeto je, treba se malo svježiti. Ali nemam čašu, ušao mi je kokos između zuba. Pripremi se za šok. Dobro. Voda od lubenice. Molim, što? Ha? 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 Lubenica? Lubenica. Voda? Da. Kako? Evo. Ajmo. Ajmo. Evo, pogledajte vidjeti kako to izgleda. Znači, voda od lubenice. 100% prirodno, sa tumorima unutra. Bože. Isuse Bože, da, ovo je fakat miris lubenice. Pomirišite, molim. Jel' tako da ima miris na lubenicu? Osjetili ste. Ja ne mogu vjerovat. Nija, ja se nadam da je okus dobar. Ajde. Imam svoje formirano mišljenje, šta me zanima tvoje. Ne baš. Odvratno, ocjena 2. Znači, 2 samo zato jer ima miris na lubenicu, ali okus nema veze s lubenicom. Ću ovo popit naš Bart ili ili? Mislim da će umreti oni nakon toga. Baci to čak. 2. Ne. Ne. Odvratno. Ali probajte, možda se vama sviđa. Nama se ne sviđa. Nema okus na lubenicu, nego miris samo i to je to. Thank you. Next. E sada. Reci mi. Sam ću ti reći. Što? Čekaj, ne znam ni ja. Nije ni vidio još. Hitchlet! Hitchler! Hitler! Je li Hitler ili Hitchler? Udalo, Hitlera se ne slavi. Evo, vidite šta piše. Hitchler. Pa ti si rekao Hitler. Pa to je isto. Ajde. Slovo više, slovo manje. I navodno piše mit Fuchsaft! Što znači sa sokom voća. Sa sokom voća. Mi znamo njemački. Ja na trljike. Ali čekaj samo malo. Miriši dobro, miriši. Ali vidite koliko boja unutra ima, vi to vidite. Znači ima jako puno boja. Znaš kako se to inače jede? Znam, ovako, cijela šaka. Da, evo i tebi isto. 3, 4, sad. Njam. Treba ih... Oh my god! Ajme, njam. Ti to voliš. Explosion of emotion. Dlake su mi poskakale po tijelu. Kako je ovo kiselo. Kiselo je, vidi sok. To je kiselo za mene, barem na početku. Ocjena. 3, 4, sad. 10. Nije lažem, 7. 10? 10. Ja obožavam sour bombone, ovo mi je savršeno. Iskreno, ovo mislim kiselije od onoga Sour Patch. Nije, nego smo petirali s količinom, ali slušajte ovo. Nakon što prožvakate dobro... Bude fin okus. Postane žvaka. Fandoro Hazelnus. Pandora, šta je to? Ja ne znam zašto sam uzeo ovo, ovo izgleda tako ono ko neki obični štapić. Ali punjene nečim mlješnjakom. Mlješnjakom, ali... Ja ne znam zašto sam ovo uzeo, ovo stvarno izgleda obično. Miriš čokolade i lješnjaka. 3,
4 njam. Njam. Baš je drugčije. Mm. Mi smo već jeli ovo. Mm. Znate čokoladicu duplo? Tak, ajme da. Da, mini duplo, jako fino. Ajme. Mhm. Ovo je dobro jako, jel da? Ovo je jako fino. 9. Baš je lješnjakasto. Više ne znam pričati. Ocjena 9, što se mene tiče. 9. Mhm. Jesi još na... u svijetu keksa? Jesi završio jedan keks? Hrc, jesam. Ova je... Hrc, princen! Znači, pogledajte ovo. Pogledaj ga. Joj, ljudi, još se zove princ. To su vam oni keksi, znate ono, keks, čokolada, keks. Ali ovo nije klasično keks, da. Čokolada, keks. Ovo je duboki keks, čokolada, keks. Keksasti znači, bazenčić, da, čokoladom. Da, kao bazen, pogledate. Kao bazen i unutra je punjena čokolada i gore poklopac, kao mali lonac. Lonac, poklopac. E. Ma, skužili su oni, nisu oni čoravi. Dobro, oni vide. Uz ovo treba mlijeko. Jel se tebi da ići po mlijeko dobro? Ne. I meni isto. Hajde, prvo ti. Možda moj oče. Vidiš, mene voli. Ne voli ni mene kamera. Uglavnom, to vam izgleda ovako. Ne bi tamo mjest, vidjeli ste. 3, 4, njam. Pardon, ovo se nije dogodilo. 3, 4, njam. Jako je hrskavo. Mhm. Svježe. Nešto mi koda ne štima. Ja sam htio komentirati da mi je okus čokolade malo drugačiji. Malo je. Definitivno se mogu vidjeti da ovo jedem za doručak uz mlijeko. Definitivno. 7,5. 6. Ovo sam već jeo. Ja nisam. Ali ću se ne znam što je. Pravit ću se da nisam jeo. Tako da... Čisto da video bude wow. Ali, nema smisla. Ovo je sa... Jesam li ja to jeo do sada? Nisi. Okej. Okay. Knopers. Koliko ja znam nisi jeo. Možda jesi. Možda u nekom od tvojih prethodnih videa. Nešto slično ovako jesmo jeo. Nešto jesmo slično, mislim da je bilo s kikiriki. Ajme, ja bih kikiriki. Ajme, ja isto. By the way, nisam našao ništa u austrijski kikiriki maslace. Rekao si da je bio Reese's. To sam pojeo. Uglavnom, Knoppers, Nussriegel. Ljudi, samo pogledajte vi na ovoj slici koliko tu imate file. 100 vrsta punjenja. Ajmo, 3, 4, njam. 3, 4, njam. Tako je neobična čokolada, očekujete nešto, a dogodi se nešto totalno drugčije u ustima. Ja nisam veliki obožavatelj čokolade, tako da ne vidim sebe da mogu jesti ovo svaki dan, ali onako jedno mjesečno za guš, za onako baš guštat, je okej. Okay. Preslatko meni osobno. Ali je bogato okusom. Ja ću red 9 jer očekujem još uvijek savršenstvo. 7. 7. Ajde pojedi još ovo, ja ću 8. Ne, onda ću ja. Ajde. 9,5. Okay. Da si pojioš ovaj moj dio, bilo bi 10. Pa si mi trebao staviti. Dragi keksi. Draže keksi ili ti, kako je Denis rekao, dragi keksi. Ovo je... Ujedno malina. Nešto s malinom. Nekakav keks priliven čokoladom, odnosno malina sa keksom. Keksi des jares. Ovo su keksi godine. Znači, ovo je u Austriji proglašen keks godine. Ja ne znam. Ja znam. Ovo je baš miris maline. Ovo je kod da ste otišli u šumu, ubili crven kapicu i pojeli malinu. I onda ti pojeli malinu na pot. Ali... Nema veze. A 3-4 njam. Actually, ovo je keks. Jel vi čujete? Gorčina maline u kombinaciji sa slatkošom čokolade mi daje nekakav čudan vibe. Vibe. Vjerujem da nama malo pomuti se ukusi od svega prethodnog što uzmemo. Možda ovo čak i je puno bolje nego što nam je sada, ali meni je za sad ocjena 5.
5 isto ću dat 5. Čokolada Kagi. Kagi. Meni miriše na plastiku. Je da, fakat imaju miris na plastiku. Hoćeš otkinuti? Ajde sad ti otkini, nek se tebi prsti maste. Ajmo brzo onda. 3, 4, sad. Njam. Ko napolitanke, samo lagano. I puno više čokolade. Puno više čokolade. Imaš osjećaj da je djetetsko jer je čokolada tako lagana. Mm-hmm. Toliko lagano da ćemo uzeti još malo. Da. Otkini. Zadovoljan sam. Ja isto. 6. To je marcipan. Ja nisam baš fan marcipana. Ozbiljno. Kako u čemu? Ja jednostavno taj miris. Evo, on odmah ne voli otkine pola čokolade. Čokolada je jako mekana i onako puca ko... Kokica. Ko onaj 8. 7-8. Ajmo. Sramotimo se. 3-4 njam. Malo ajde da se mi uskladimo. 3-4 njam. 3-4 njam. Ok, glupo. 3-4 njam. Ajmo. Ajde. S marcipanom ne možeš fulat. Ali stvarno. On je pljunuo. Osobno, marcipan volim u nekim stvarima, u nekima ne. Ovdje ga je previše zapravo. Ne paše mi to. Ali ja ću dati, jer sam jeo i bolji marcipan, dat ću 7. Jesam li dao ocjenu? Nisam. 4. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Okej. Okay. Još jedna čokoladica. Ja obožavam indijske oraščiće i obožavam kokos. Još ovo je raw, sirovo. Znači sirovo, znači ima sira u sebi. Ne izgleda komačja hrana. Pomiriši. I miriši komačja hrana. Joj, mislim da mi se neće sviđa. Vidite kako to izgleda. Čudno jako. Ajmo. Sirovo, 3-4 sad. Osjetiš kako... Gumeno. Nisam fan. Ozbiljno. Ocjena, evo, iskreno 1. Ma nije fin. 1! Dobro, nije savršeno. Ajde, 3 ću dati. Ali fino je, ali 3. Ovo... Pogledajte ovo. Ovo znam, ti si jeo isto. Ne znam, okreni. Ne, nisam. Ja sam ovo jeo. Ali rekao sam sam sebi, pred kamerom ću fejkat da sam uzbuđen, da mi se jako sviđa, jer je actually jako dobro. Ali s obzirom da sam već probao, onda moj izraz lica neće biti baš ono iskren, jer znam kako je. Ali me zanima Denisov izraz lica kad proba ovo savršenstvo. Ali svejedno ti meni ostavi jer ja ću isto jest, ne moraš sve pojesti. Znači, ovo je... Evo ja neću uzeti gris, sad će Denis sam. Gledam ti facu, 3, okay. 4, sad. Njam. Njam. Ne! Okej. Okay. Nije okej, okay, iskreno. Meni je okej. Okay. Nije ti savršeno. Nije mi... Ljudi moji, molim vas zapamtite ovaj paketić i... Ovo. Ovo je čista desetka od mene. Sad reci 1, 3. 3! Ti ne znaš uopće o slatkom. Ajde, molim te, samo manje pljuvaj po mene dok pričaš. Znam da si uzbuđen, ali nemoj pljuvat. Znate da postoji jafa sa narančom? Mm-hmm. Kako još postoji jafa? Postoji jafa sa marelicom, sa malinom i ne znam, višnja. Višnja? Mm-hmm. Jel postoji još kakva? Mm-hmm. Jesi siguran? Mislim da da. Ja sam bio siguran, a onda sam shvatio da sam u krivu jer postoji jafa keks sa bananom. Banana! Aba banana! Znači, ja ovo... Otkad ovo postoji, zašto su... Ne možeš paketice mirišat. A, moj nos može proći kroz zid.
Dva odmah uzmi, čekaj. Ajme, miriši na bananka. Ajme, ali čekaj samo malo, vidi kako je fora. Ne, meni ne mora. Tri, četiri sat. Jam. Bananko fini sa keksićem. Ovo je bolje od bilo kakvog bananka. Zato je ovaj keks unutra. Kaže biskvit. Biskvit sa banankom. Desetka. Osam i pol. Ajde, iskren budi i nemoj lagat ni sebe, ni ljude, ni keks. Da budem iskren. Ok, sedam. Ne, 50. Osam i pol. Mislim da mi je čokolade obrvalo. 10. Ovo nije slatkiš, ali kad sam vidio na polici, rekao sam kupit ću, pa makar crkli. Ok. Ovo je nešto opasno. Ja volim opasno. Čips od raka. Krabben čips! Azijski znak, znači ovo trebalo biti nekako isprobavanje kineskih čipseva, ali pošto nije, samo da vidim. Molim. Ako voliš suši, tebi će se sviđat. Suši ne smrdi ovako. Znači ovo izgleda kao ona blazinica, ko vata. 3, 4, njam. Šta sam ovo išao kupovat? Daj, molim te da si dezinficiran usta, dodaj mi one sour bombone. Gdje su? E, mislim da će i meni isto trebat. Znači, ljudi moji, ako se mene pita, jedina prava desetka. Nije. Prekisalo. I s obzirom da sam odlučio popraviti okus svega ovoga, ovo nije austrijski slatkiš, ovo je nešto što sam našao u Plodinama, nije sponzorirano, ali... Po čemu je Piko poznat, između ostalog? Pogledajte šta postoji, žuti donut. Ja kad sam ovo vidio, rekao sam... Simpsons! Simpsoni, Piksoni. I za kraj videa, Chin Chin Unicorn. 3, 4, njam! Daj, jedan puta za kraj videa bude kako spada. 3, 4, njam. 3, zabit ću ti donut u facu. 3, 4, njam. 3, 4, njam. 3, 4, njam. Ajme meni. Banana. Ovo spasi stvar. Ovo je savršen završetak videa. Ok, ajde bok. Nije. Nije austrijski slatkiš, ali je... Jako fino. Ocjena 10. Ocjena 10. Ali da se oko nečeg slažemo. Na kraju ispada da je Hrvatsko najbolje. To bi bilo to, ljudi, što se tiče ovog videa, gdje smo isprobavali austrijske slatkiše, na kraju smo završili sa hrvatskim donutom. Nagradite nas lajkom za ovo naše debljanje. Tako je, devstus. Krmače. 15.000 lajkova da bacite odmah jer to je tradicija na mom kanalu i svakako komentirajte zašto baš vi trebate osvojiti dio na igrica, jesmo pojeli igricu. Mislim da jesmo. Znači možete osvojiti ovu igricu, svakako me zapratite na Instagram profilu i tamo komentirajte ispod fotografije zašto trebate osvojiti ovu igricu, šta više komentara ostavite ovdje i tamo, to su šanse veće da dobijete. I mene zapratite! I njega zapratite, i mene, i dio ono šta, i ovo zapratite, ne ovo nemojte, ovo nije fino, ovo zapratite, šta je još ono fino, ne znam, ovo zapratite. Vidimo se u nekom novom videu, šaljemo veliku pusu i pretplatite se na moj kanal. Ne, šaka u glavu medvjeda. Pretplatite se na moj kanal i kliknite ono zvonce kako bi bili obavješteni kada izađe moj video spot. Nemoj me pokapi, da. I mislim da smo previše puta već odjavili ovu špicu i vrijeme je da kažemo... Bok!